U 6 lokalnih samouprava u županiji 10 na biračkim popisima je oko 10.000 birača, a najviše ih je u Livnu i Tomislavgradu. Glasuju za zastupnike koji se biraju iz 11. izborne jedinice. Što očekuju? Očekujem ono sve najbolje ako dođe Plenković. Ako ovaj drugi pobjedi, onda očekujem katastrofu. Obećaju sve kad prođe onaj ovo glasanje i ono opet isto. Šta su obećali, ne ispunjavaju to. Očekivanja manja, veća ili nikakva. Pitamo je li bar bilo koristi od onih koje su birali u prethodnom periodu. Ko prati imalo to, bit će realan i kazat će da nije njih ne bi bilo nas. Da nije njih ne bi bilo naših bolnica. Da nije njih ne bi bilo naše uopće kulture ni književnosti. I nije baš. Za mene nije, ne znam. Tako da ne znam šta će reći. Ali eto, možda se nešto promijeni. Možda nije bio onaj za kog sam ja glasovala, ne znam. Najviše ih boli zatvaranje granica u korona krizi. To nije dobro. Ni za nas, ni za Hrvatsku, ni za... Osobito nas ovdje baš Livno i ove, kako rekla, Tomislavgrad i ove, baš što smo uzeli uz granicu. Koristi bi trebalo biti i više, mišljenje je većine anketiranih. Popis želja je podulji, velika su i obećanja, a realizacija spora i nedostatna, a po nekima i nikakva.